소이처럼 내 아토레 Cry baby 수피 내가 키시 내가 키시 Каснешь на свою смену. Доброе утро. Очищена. Мириши изверсно. Сада могу почути. Вообще не занима видите, что се догаджа. Я хочу то поправити. Како чудно! Показує, да више нема воча! За ти још не знаш? Да, наравно! Што то? У творници нема воча, јер већ дуго није пала киша и стабла се суше. Што? Изгледа да морамо одмах одржати хитан састанак. Ода! Дуј, Тито, ода! Да, видимо! Не желим заборавити споменути, предлажем да окупимо екипу која ће открити зашто киша не пада. Браво! Морамо зауставити сушу, или у зајеву тути фрути више никада неће бити крај джуса. Морамо нешто одмах учинити, не можемо више чекати. Мислим да... Одмах сад! Kiše napreduje famozno. Logično je. To vam neće uspjeti. Ples ne stvara kišu. Što? Ne čujem te. Tako, odlično. Jeste dobro? Pogledajte, privukli smo oblak. Ali, kako je to moguće? Već imamo oblak. Iako još uvijek ne pada kiša... A sad bacimo prah za kihanje na oblak da je lakše kihne. Odlična ideja! Top je spreman poslati prah za kihanje. Pa, počnimo odbrojavanje. 10. Prah 9, za kihanje? 8, ali to 7, nije moguće. 6, 5, čekaj. 4. Hajde, bebe, nemojmo odustati. A sad će nam Lala ispričati tužnu priču da oblak proplače. Ne pada kiša. Ne pada kiša. Hej, siđi odande. Hej, donesi to. Daj mi ju. Dobro, smiju se do suza. I oblaci će se možda smijati do suza. Pa, dok se oni smiju, zaljev tutti frutti se suši. Djeluje. Naravno, očito je da neće djelovati. A zašto to onda nisi rekla prije? Pokušavala sam, no bili ste toliko uzbuđeni da vam nisam mogla reći. Pa, sad te želimo poslušati. Na nebu ima oblaka, no ne crne se, niti se kreću prema poljima. Naravno, jer nema vjetra. Treba im vjetar da krenu preko jezera. Voda će ispariti i napuniti ih, pa će kiša pasti na polja. A kako ćemo napraviti vjetar? Pa... To je to! Vjetrenjača tvornice okusa bit će nam ventilator. Da, možemo ju spojiti s motorom. Tako je, tada će biti mnogo snažnija. Mislim da će vjetrenjače upaliti. Sad trebamo pritisnuti gum da se vjetrenjače okreće brže. Mel, ovo ti trebaš učiniti, jer si se toliko namučila. Evo kiše! To!